često ljudi pitaju šta se dešava sa kreacijama posle revije. To je čuveno pitanje. Ja volim da kažem da oni moraju da nađu mesto jedno lepo u nekoj radnji, da onda mogu da se isprobaju. Neko ima privatne prodaje, a neko to predstavlja u nekom koncept prostoru, kao što ja sada predstavljam. Mi se nalazimo u Madhouse-u, gde mogu da se nađu komadi sa moje poslednje revije. I ono što ja volim da istaknem, svi komadi koji generalno kreatori prave su obično po jedan komad, neko pravi i više, ako to nije neka masovna moda, ali mladi dizajneri i neki dizajneri koji prave neke specifičnije komade, najčešće da imaju po jedan komad koji upravo treba da se nađe u takvom tipu radnje.